S obzirom na sve da je u proteklom periodu zasađeno više od 1000 stabala, seča dva stabla, ne znam da li je velika šteta ili nije, ja oko toga ne bi ulazio, ali stabla su isečena planski. Što se tiče uređenja prostora oko kalea i donjeg grada i ove trougone površine koje smo počeli sada da sređujemo, postoji kompletna projektno-tehnička dokumentacija. Pre svega, doneseni su planovi koji su bili na javni uvid, za koje je saglasnost dala Skupština opštine Pirot, za koje je saglasnost dao Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Pirota i koji nije rađen ne na svoju ruku ili da je neko tako hteo da uradi. Naravno, posečena su dva stabla za koje je procenjeno da treba da budu posečena, a bit će zasađeno desetak novih. Znači, nikako nećemo ugroziti zelenilo koje je tamo planirano time što smo posekli ta dva stabla. A ako se setite i nevremena od prošle godine, u dva navrata, upravo sa tih stabala su padale velike grane i pokazalo se da su stabla bolesna. Procena komunalca je takva i naravno dokumentacija je naložila da ta dva stabla budu posečena.